I sad koja priča ide? Sad, popularna priča kada se jedan klijent, to ne bilo koji klijent, već Ford, odlučio, to jest imao da bira između tebe i Gary Vee, znači između Executiva i Viner Medije. I šta su oni odlučili, kako si pobedio Gary Vee? A za vas koji pratite moj korporativni kompanije i pratite Instagram, znate da su Ford nedavno, 5 godina i po dana postali naši klijenti. Ako znate išta o Fordu kao korporaciji, oni su bukvalno marketinški magovi. Oni su trikove, sve što mogu da iskoriste od 29. pa nadalje, od 35. pa nadalje. Znači, veoma su u fazonu da probamo, nema status quo, nego šta god treba i gradimo neku tu istoriju. I imali smo, bilo je u Americi danas, trenutno ima 11.000 registrovanih digitalnih marketinških firmi. Jedan od njih je VaynerMedia, naravno Gary. I u tom momentu, kada smo čuli da se traži za njihov najnoviji, najnapredniji taj oseg gde je fokus na južnu Floridu, gde je Ford onako ozbiljno ima 22 miliona konzumera u tom nekom tržištu, a 320 potencijala u globalu, traži se nešto edgy, nešto moderno, nešto top. I ne pratim Garya Vee, znam ga, dva puta sam rukovao s čovjekom, dobar dan, kroz razne, ne znamo se onako lično, zna ko sam, znamo Instagram, ovo ono, i pre godinu po dana, kako već svi znate, da smo mi dobili ugovor da radimo Fordove social media kampanje i videografiju, znači social media content. I ono je bilo u fazonu, ja sam sad zajebao, pošto sam ja budala rođena, ja kao better luck next time at Gary Vee, a Gary inače izašao iz tog sastanka ispred nas, gledao nas u oči, izašao sa svojom ekipom, a onda smo mi ušli, tako da zna ko smo, nismo sad, nema 50 miliona tu, nije to toliko sve. I onda ja sam rekao better luck next time, sam at Ford i at Gary Vee. I bukvalno, ja ne znam, da li on to postovao pa skinuo ili nije, ali u fazonu ja sam postao okačio, pošto je Rip postovao pa skinuo, ja sam od jedan put bilo 50.000 ljudi na mojim storijima, znaš, ono je bio ono hate, ono blok, prijavljivane, hater. Ja, takav hate, nizbog čega, suma sumarom. Ne, on ima ja kult, ono. Da, mislim da su nabili. Tećeš na Gerija, kako si smeo. Ali mislim, to je bila šala i u šali urađeno, zato što ipak, mislim, izvini, ali kad mogu da se hvalim, pitanje. Jel smijem da se hvalim sad? E, super, znaš, Ford mi je klijent. E, jel se hvalim? Hvalim se, jeste, Strongman se hvali, izvolite, ajte i vi, znaš. Ali u tom momentu to je, pošto ja zajebavam sve oko sebe, pazi, ja znam ljudi koga se zajebavam na društvenim mrežama. To je moj pristup, nemojte biti ozbiljni, društvene mreže su u pitanju. Ali ovo je ozbiljna priča. Mi smo se od 11.000 agencija, kvalifikacije, znači prošli kroz jedan golgotu da bi rekli ovi, e, vi ste vizioneri. Nema veze što mi imamo 200 zaposlenih, oni imaju 50.000 zaposlenih, koliko je, ne znam, koliko ima Gary. Ne bi to, ali naš pristup tome je bio veoma specifičan. Da li je to Južna Florida, da li je to Brazil, da li je to Srbija? Ja radim sa najvećom globalnom korporacijom u toj industriji i meni je zadovoljstvo da sam jednog tog Garya pobedio. Sad, da li on izgubio, da se je pobedio, u mojoj glavi ja sam pobedio. Na kraju kraja meni pišu čekove, njemu ne. E, ako je moje pobedio. Evo sad aplauz, molim vas. Bez aplauza ništa nismo radili, tako.